okviru obeležavanja 150 godina od osnivanja čitaonice u Lapovu, organizovan je susret sa Urošem Petrovićem. Celu emisiju možete pogledati u sredu 28. decembra u terminu 13 časova na kanalu Humane TV+. Večera smo se okupili jer do kraja ove godine obeležavamo 150 godina od kada se otvorila čitaonica prva u Lapovu. Ta čitaonica trajala je neka 2-3 meseca i rasturila se zbog nesloge. A mi to ovde ne radimo, mi smo ovde uvek složni i uvek veseli i lepo se zabavimo. Zato što je kraj godine i prestoje nam praznici i zato što je jedan od najpopularnijih, ako ne i najpopularniji, dečiji pisac u Srbiji, zato što je u toku prodajna i lagunina izložba, odlučili smo da za kraj godine, kad jedemo tortu, šta ima ono na vrhu? Šlag. Pozovemo Uroša Petrovića. On je večera sa nama. On je napisao 23 knjige, jesam u pravu? Prevedene su na mnogo jezika, ja ne znam čak ni da ih nabrojim. Bio je i sad je jedan od najpametnijih Srba. Bio je predsednik Mense za Srbiju, pa to je sve tačno, osnivač. Bilo nekad. Osnivač Mensa Kupa i još nešto. Jeste čuli za NTC učenje? Da. E, učestvuju je i u formiranju i osnivanju čitavog tog procesa oko NTC učenja. Bavi se i ilustracijama i fotografijama, a isto tako je autor nekoliko društvenih igara, 6 ili 7. Koliko? Njih ćete isto kasnije da vidite. Ja ću da se pomerim, da samo još jednu lepu dužnost obavimo i da vas prepustim Urošu, jer znam da ćete se lepo zabaviti i što što naučiti, pod jednim uslovom da budete mirni. U redu? Da. Dobro. Za vreme Dečje nedelje organizovali smo kviz koji se zvao Naslovi me znanjem. Naša koleginica Goca je uradila ilustracije, a koleginica Sanja joj je pomogla, dečjih knjiga koje su bile ovde izložene bez naslova. Vaši drugari i drugarice su pogađali naslove knjiga u odnosu na ilustracije i imamo pobednika i još dva mesta koje ćemo večeras da nagradimo. Najuspešnija u ovom kvizu bila je Ladida Stanković. Dođi, Ladida. Ja samo molim Gocu, pošto ona radi ilustracije, da... E, samo stanite, da. E, izvadi duša. Super si. Drugo mesto je osvojila Saša Stojanović. Bravo, Dušo. Ljubila sam te već. A treće mesto, Dimitrije Stanisavljević. Da se kreni. E, izvoli, Dušo. I čestitam ti. E, još jedna, ostani još sekundu. I da ispravimo jedan propust. Za vreme korone imali smo online kviz povodom Dana opštine. I tu je najuspešnija bila Teodora Simić, ali mi smo zbog čitave situacije i neodržavanja programa zaboravili tu nagradu da dodelimo, ali evo večeras ispravljamo, tako da Teodora dođe da primi šta. Izvoli dušo i čestitam ti. E, tako da sam dobro. Već 10 godina u toku naših kulturnih programa u jednoj kalendarskoj godini uvek je gost bio Uroš Petrović, obično za rođendan, ali evo, 2022. smo udesili da bude na kraju programa. Izvoli, Uroš. E, hvala najlepše. E, drago mi je sam tu sa vama. Kao što smo već sa nekima se znam od ranije, sa nekima se tek prvi put vidim, ali nećemo praviti običan književni susret. Već ćemo malo porazgovarati o svemu, rešavati neke zagonetke i vežbati najjače oružje na svetu. A najjače oružje na svetu jeste ovo. Dakle, mozak. Znači, ovo svi imamo u glavi. I ono što je čudno, ko nauči da koristi ovo? Jednog dana čime god se bavio. Ne možemo niko ništa. E sad, pošto se nalazimo u biblioteci, moram da vas podsjetim da su Nemci pravili istraživanje dugačko 30 godina i da su vidjeli nešto čudno. Deca koja su čitala kada su bila mala,
imaju za 30% veću platu nego ona koja nisu čitala kad su bila mala. I ne samo to, već veća postignuća u školovanju i životu. Ponovljeno u dve zemlje, od kojih jedna Hrvatska, pa imate na internetu, možda proverite, rezultati potpuno isti. Čak 30% postignuća u životu zavisi od toga da li neko čitao kad je bio dete. E sad, je li to čudno malo? Ne. Pa i nije, zato što ko je čitao kad je bio dete, on može sa rečima šta god hoćeš. Ja mogu sa rečima da vas uplašim, mogu da vas hipnotišem, mogu šta god hoćeš. Uroše, pitanje, a iskustvo? Na kraju ćemo pitanje, kad se završi, važno. Hvala. Dakle, ajde da vidimo. Prvo, od ovih knjiga, ovo su mi dve najnovije, malo da popričamo o crtanju. Zašto? Obično u školama, likovno, ne obraća se mnogo pažnje na taj predmet. A taj predmet je najlepši, jako važan. E, ovaj, recimo, ovaj čika što crta za ove moje knjige, zove se Aleksandar Zolotić. Živimo u najboljim vremenima. I to mogu da kažem sa punim pravom. Zašto? Prvi put u istoriji, zahvaljujući internetu, ti možeš da živiš gde god hoćeš, na svetu, i da radiš za koga god hoćeš. Aleksandar Zolotić, koji je ilustrovao ove moje knjige, živi kod nas, ima sve benefite života kod nas, znači više druženja, malo opuštenije, a radi, znate za koga? Za kompaniju Disney. Znači, živi ovde i crta za Disney. Za Marvel Comics. Za Funko lutke. A živi ovde. Znači, kad imaš danas internet, samo je problem što kad deca koriste na pogrešan način. Znate zašto? Ne. Pa gledaj, ako sad igraš igricu 3 sata, reći u drugu, da. Neko drugi pravio, ili gledaš TikTok 3 sata, ti si izgubio vreme. Umesto, ti imaš super kameru na ovome. Ako voliš TikTok, napravi sam svoje snimke, smisli nešto, nauči da režiraš, sve na YouTube-u može da se nauči. Da. Recimo, prvi put u istoriji, ne moraš da plaćaš časove engleskog. Možda naučiš engleski besplatno, ja na YouTube-u za 3 meseca, tako? Pa je moguće onda da neko kaže ja ne znam engleski? Jel ima to opravdanje? Pa nema, možeš besplatno. E sad, ja ću vam postaviti za početak neke lakše zagonetke, a onda sve teže i teže. Jer želim da dođemo svi u stanje, kada ćemo mi zajedno ovde smisliti neke stvari koje nikad niko nije smislio. Ovako ćemo da radimo. Ko se bude javio, ja ga prozovem. I da mi tačan odgovor na moju zagonetku. Dobija od mene da nosi kući ovu lopticu sa osmehom. Njih delim već puno godina. I sam je nikad poklonio. Samo onaj ko reši zagonetku, pričicu, pitanje, predmet, 3D priču, radit ćemo svašta. Inače, toliko su postale popularne da su se pojavile i kopije, falsifikati. I onda sam sredio da se ovde utisne moj žig, fabrički. UP. Koštalo je, bravo. Ali ne žalim. Dakle, ko bude osvojio lopticu, ima doživotni dokaz, zahvaljujući svom mozgu, uspe da osvoji ovo čudo. I sada ćemo da počnemo sa prvom zagonetkom koja će biti baš laka. Ko misli da ima odgovor, digne rukicu. Okej. Okay. Niko ne govori dok ga ne prozovem. Ako neko kaže čak i tačan odgovor, a nisam ga prozvao, lopica ostaje kod mene. Skupe su malo da uštedim. Dakle, ovo vam je čist kineski poliuretan. Obično pričam priče o jednoj devojčici koja rešava zagonetke da bi izašla iz nekog podzemlja. Znači, ona dolazi do vrata, iznad vrata je zagonetka, a ovde je tastatura. Sada vam pročita zagonetku. Ukuca odgovor ako zna, ako reši. Ako je odgovor tačan, vrata se otvore i ona može dalje. Ako ne, ostaje večno zarobljena. E sad, iznad prve kapije pišu čudne reči. Sada ćemo
kad budem rekao zagonetku, u glavama pokušati da spojimo dve stvari koje vrlo dobro znamo. Piše iznad. Dobilo je nadimak po životinji. Znači, dobilo je nadimak, svi ga zovemo po životinji jednoj. A kad se crta, crta se samo belom bojom. Panda. Polako, samo ko se javi, ko kaže čak i tačan odgovor. A ga nisam, ga prozvao, nikom ništa. Ponovit ću još jednom. Dobilo je nadimak po životinji. Nadimak. Mi ga zovemo po životinji. A kad se crta, a crta se često, samo belom bojom, ništa drugo. Izvoli. Ovca. Ovca se zove ovca, nije dobila nadimak po životinji. Ovo je nešto drugo, ovo nije životinja, ali ga zovu po životinji. Izvoli. Zeka. Zeka je dobra ideja, ali nije. Oblak. Oblak? Nije. Evo jedna tajna. Vi ste to vidjeli danas. Svi. Do jednog. Nemo. Samo ko se javi. Koga pozove? Nemo. Dobro ideja, ali nije. Izvoli. Vazduh. Vazduh nije dobio nadimak, ne zovemo ga po životinji. Ovo ste svi vidjeli danas, i to više puta. Izvoli. Zebra. Zebra. Pešački prelaz koji zovemo po životinji zebra. Pošto se na svi naslov tu crta, crta se samo belom bojom. Aplauz rešeno, bravo. Bravo. Kako se zoveš? Vanja. Vanja, mi se znamo od ranije, tako? Čestitam ti. Čuvaj. Ode loptica. Zebra je rešenje. Idemo dalje. Idemo, dobimo još neku. A ko je osvoji, može se onda se igra da radi šta hoće. I plus, u ova teška vremena. Može da bude tamo nekako stres. Prolazi Marta dalje. I za sledeće kapije piše opet nešto čudno i glasi. Na njemu je nogu koliko i narodi. Znači dve. Ne veze s rodom, nego kao dve. Samo da bi stih napravio. Ima dve noge. Dakle, na njemu je nogu koliko i narodi, ali jednu samo naokolo vodi. Marta razmišlja. Na njemu, aha, muški rod, je nogu koliko i narodi, znači dve, ali jednu samo naokolo vodi. E sad, sam trenutak kad neko bude rešio, bilo šta od ovoga što ugao radi večera, sam nije bitan uopšte. Ovo što je bitno i što mora da uvodimo u škole, u živote i ovo sad. Kad svaka glava pokušava da spoji ono što sam. Izvoli. Gusan. Gusan je odlična ideja, ali nije. Kakadu. Flamingo. Flamingo je divna ideja, ali pazi, nije uopšte životinja. Nego šta? Šestar. Samo ko se javi, šestar je tačno rešenje, ali nisam vas prozvao. Šestar, dakle, dve noge, vrti se u krug. Samo ko digne ruku i prozovem ga, šestar je rešenje. Ali loptica ostaje kod mene. Idemo dalje. 3D priča za rešavanje. Kako može da postoji 3D priča? Kako može da postoji priča o tri dimenzije? Sad ću vam pokažem. Sa 3D pričama vežbamo inženjerski, izumiteljski način razmišljanja. Šta će da se dogodi? Uzeću predmet koji je kao Marta pronašla, a vaš zadatak biće da po njegovom obliku, veličini, i kako god hoćete, pokušate da shvatite čemu služi. To je razmišljanje unazad. Znači, to je još jače nego da ste sami smislili predmet. Prvo ću da ga pokažem da ga svi vide. A kad ga vide, dobija lopticu, onaj ko se javi, ja ga prozovem i on mi kaže čemu služi predmet koji vam pokažem. Predmet izgleda ovako.
Polako, prvo svi da vide. Prvo svi da ga vide. Prodaje se u pakovanju u 4 ili 5 komada. Isprobao sam ga. Funkcioniše? Dobro. Kad sam ga isprobao, prosto sam se zapitao, Bože, kako nisu ovo ranije izmah? Dakle? Idemo! Da krenemo! Čemu služi? Izvoli! Privezak za čišćenje... Samo koga prozovem, izvoli! Javio sam se, igao sam ruku. Da? Odlično, za čišćenje kola kad padne sneg ili mraz. Znači radiš ovako, divna ideja, odlično, ali nije. Moglo bi, ali nije. Izvoli. Privezak. Običan privezak nije, nečemu služi. A ne za kola. Privezak za kola nije. Za ključ. Za ključ nije. Nije opšte privezak. Može da se zakači, ali ima jednu tajnu osobinu. Meta! Samo koga prozovem. Izvoli. Meta. Meta! Pa to je divna ideja, ali nije meta. Pogledaj ovo. Znate šta je najstrašnije? Ako ne rešite, a mi ću vam reći čemu služi. I biće duga, biće duga noć. Izvoli. Kao neki brodić da plovi vodu. Nije, šta ćemo ovom? Metalno. Prodaju 5 komada u pakovanju. Ja sam kad sam ga popio, pošto video čemu služi, rekao da je već probao. Sad ono funkcioniše. Maki si mi još tajko. Dakle, po obliku, po veličini, po izgledu. Zašto prodaju 5 isi? Kao neki... Od 592 testirana uzorka, čiji su rezultati stigli u petak do 20 sati, 44 osobe su bile pozitivne na COVID-19. U pitanju su 31 osoba iz Kragujevca, 10 iz Aranđelovca, 1 iz Topole, ni jedna iz Rače, 2 iz Knića, ni jedna iz Batočine i ni jedna osoba iz Lapova, navodi se u izveštaju Instituta za javno zdravlje u Kragujevcu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1914. godine počelo je Božićno primirje u Prvom svetskom ratu. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1974. godine rođen je Marcelo Salas, čileanski fudbaler. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1986. godine umro je Gardner Fox, američki pisac. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputuje čestitku pripadnicima ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. Povodom 24. decembra dana vida. Potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević uputuje povodom 24. decembra dana ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane čestitku koju se kaže: svim pripadnicima ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane čestitam 24. decembar dan vida. Negujući tradicije vojnog vazduhoplovstva više od jednog veka, na jedinstven način razvijate vrednosti vašeg vida, implementirajući zahteve savremenih tokova. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu oblačno vreme. Temperatura od 4 do 12 stepeni.